su sa mnom od prošle godine. Ti nisi pomislio da ovo za nju nešto može bude. Ona je tebi došla i rekla, nema ništa za mene da izađe. Nema ništa. I ti kao, super, verujem ti kao. A upu razeru moj, pa neće niko ti kaže da ima nešto loše, brate, jesi ti normalan. To jedino ja budala išla i priznavala što sam radila tamo. Pa ko će ti kaže, bre, prijatelju? E, zato ja bih voljela što kasnije da krene. Ali ajde, sad mi je dosadno, pa možda i ne bi zbog toga, ali neka krene što kasnije, što veća budala da bude. Da misli ti dolaziš, brate, prijatelju, ispuni mi jednu želju. Ti dolaziš i pričaš o meni, ko sam ja i što sam ja. Misliš da ćeš sebe da operaš. Bože, sačuvaj. Ti si super, ja isto volim after party. Tu je i after party. Što bi se rekla. Tako da, zamislite vi koji je to mozak. I kako ja onda mogu da patim za tim? Kako? Meni ako treba da bude neko pored mene ovako da ga ja držim. I da kao, meni su bili što si ga pustila. Molim, pa šta je trebao da dobije ponudu da radi u Nemačkoj 3 mjeseca i da ga ja držim? Ljudi, nemojte me zajebavati. Šta treba? Idi, brate, jel nećeš? Jel nećeš, brate, da budeš tu? Jel nećeš porodicu? Jel te ne zanima dete? Meni otac koji će vidjeti dete 2 puta nedeljno ne treba. Znači, ne treba. Meni da je trebao, ja bi izabrala nekog mnogo bogatijeg, financijski obezbeđenog, da mi kupi šta ja hoću, ona pa evo ti izvoli viđi dete na 2 mjeseca. Ja ću oblejim da se kažem pušim, ne pušim, da ne znam, da pijem kafu, razumiješ da ovo, da ono, i idemo, sednemo se, vidi se dete u igronici, oni ga tamo animiraju, ti ne provodiš vrijeme s njim, e tako. Meni ne treba mom detetu otac. Ne, mom detetu otac takav ne treba. A što se tiče, što sam tala još da kažem, drugih stvari, moj dete ima najgoreg oca na svijetu. I to mene najviše boli što sam ja njoj to izabrala. Najvećeg monstruma, ološa, debila, degenerika, govno, ne znam, sve najgore. Ali će da ima najbolju babu, to je sigurno, moju majku. Imaće najbolje prababe i to je dovoljno. I ajde, neću da govorim o sebi da ću biti najbolja majka, vreme nek pokaže, ali će imati jako, jako dobru majku i ništa mu neće faliti. Tako da imaće, s ove strane će da ima najbolju porodicu na svetu, a s ove NN strane najgoru. Tako da imala sam i oči i uši i nos i usta i jebo mi pas mater što sam ih imala kad sam imala srce zaslepljeno ili ne znam šta. Tako da, eto. Jako mi je žao što više neću biti učesnik reality, a to vam kažem. Sve više i više shvatam da mi je Bog poslao dete, da ja ne bih više ulazila tamo 10 godina. Tako da, eto, ništa. To je to uglavnom. Vidjet ćemo se večeras. Vidjet ćemo se večeras. Komentarišemo, znači, mog bivšeg verenika, komentarišemo ljubavnicu, komentarišemo sve pljujemo, sve kome se ne sviđa može da izađe, ne mora da gleda. Tako da šalim se, vidjet ću, možda budem snimala neki meč večeras i to i tako dalje, ali sve pljujemo, ni mene niko ne štedi i mene jako pljuju. I o meni govore sve najgore i kače me da sam smećerka i baš komedija. To bi bilo najjače. To bi bilo hit. To bi bilo ono, zamisli, brate, da budeš blam celu sezonu, brate. Da si celu sezonu, brate, predmet sprdnje, ono, razumeš? Zamisli to. Tako da, eto. Ove što se tiče, napokon neko normalan na live-u. Što se tiče Meda izlazi 12. Vidjet ćemo šta će tu da bude, opet ja pojma nemam. Evo i oca i Neca, veliki pozdrav i za ocu i za Necu. Tako da što se tiče podrške, što se ne tiče podrške i tako dalje, iskreno nije mi u planu da ulazim u reality. Zahvaljujem ljudima što me podržavaju, zato što mi je lakše psihički da znam kao da nisam sama i tako dalje.
san sve prolaziš, sve do tvoje glave, do tvog mozga i tako dalje. Vidite, ja vjerojatno da nisam trudna, ovako neki problem da imam, ja bi otišla i napila bi se. Ja se nerviram oko takve devojke. Da li mislite to? Kod Nene opozicije 2, ali ne može, istakle na storijima je. Na storijima je bila. Jao, na storijima je bila kod nje. Ovo je taj klip, nebitno je to, zamislite vi taj klip, jebote i šta da vam kažem, Nena opozicija 2, tamo izlazi sve u sobi. Jao, hit. Evo moja direktorica, najbolja na svijetu, koja je isto bila tu uz mene. Ceo taj period koji sam prolazila, a i period pre toga. Tako da, eto, to je to što da vam kažem. Što se tiče mene, trenutno i reality i tako dalje, rećemo Neni da obnovi stari. Jer šta je Neni, nikako da je pitam, ne znam uopšte šta je bilo s tim profilom, jer su njeni to ugasili, Neni, taj profil. Mislim, vjerojatno nešto čim je ovo Nena opozicija 2. Sigurno da jesu. Da, ima smisla, ljudi. Instagram, da, Nena opozicija 2, ali ja, brate, nije stavila te snimke, stavila je na story. U stvari, deda stavi onako da joj prijave opet profil, da stavi. Pa gasili su, da, ne smije, zašto ovo je... I onda ne može. Nebitno, ko bude hteo, neka mi se javi, posleću vam taj snimak, tako da... Eto, na Instagramu mi se javite, kažem vam, čitam poruke, ali ne odgovaram. Tako da, eto. Hoćeš razgovarati s tečom, pa si izlaz kod detetu? Ne. Što bi... Šta imam da razgovaram, jebote? O čemu da razgovaram? O alimentaciji, da li će biti 20.000 ili 25.000? Neka, burazeru... Idi prijavi me tamo sudu ili čemu hoćeš, pa vidi. Milice, ja ti pisala, ali nisi mi odgovorila. Hoćeš li meni odgovoriti ako pišem? Na prozivke odgovorim. To morate da znate. A ovako, na nešto, ako ne odgovorim, to je zato što, kažem, mrzi me. Eto, i to je to. Jel može? Šta kaže Patricija Beauty Salon? Poklonimo veliki pozdrav iz Sarajeva, veliki pozdrav za Sarajevo, ne znam, jel Kadra beše iz Sarajeva? Kadra, moj favorit. Čitam poruke na TikToku, ljudi, čitam svima poruke. Znači, Kadra iz Sarajeva... Pa dobro, i bila li sad što je bio na live-u iz Sarajeva, bila li je, boga mi, bio četvrto ili treće mesto je bila li bio kad je bio u eliti. Tako da znam da oni imaju veliku podršku uglavnom i tako dalje. Tako da sad je moj glas je usmeren ka Kadri.